toku je prikupljenje potpisa za smenu predsjednika opštine Svilajnac. Kako vi to komentarišete? Pa šta znam da vam kažem, kako komentarišem. Još nam to treba sada u ovoj situaciji. Mi smatramo da očekujemo vrlo brzo lokalne izbore i dok oni prikupe te potpise, da se sve to završi, doći normalni izbori i mislim da bi to bilo u najboljem redu da se to tako završi. Pa bre, kako da kažem, ne znam ni ja, ne znam zbog čega da ga menjate. Kad je dobar čovjek. Nemam komentara. U principu to je nečija ideja, ko zna zbog čega. Realizacija će biti kako će biti, imat ćemo rezultat na kraju i onda može da komentarišemo ovako na miru o svemu tome od početka pa do kraja. Znači sad je besmisleno komentarisati. To je nečija ideja, ko zna čija i ko zna zašto. Šta će od toga biti, vidjet ćemo. Nemamo šta da komentarišem, treba ga skinuti. Šta. Prikupljaju se potpisi za smenu predsjednika opštine Svilajnac. Kako vi to komentarišete? Ja sam jedan od onih koji je već potpisao tu saglasnost. Iz više razloga i obrazloženja. Pogotovo mi smo ovde nacionalna manjina koju on sam ne priznaje. Čitam u novinama pre neki dan da izjavljuje kako ovde ne žive Vlasini ti Rumuni i poziva ambasadora Republike Rumunije da se uveri na licu mesta. Osim toga, podneli smo zahtev za gradnju urbanističkom odeljenju opštine za gradnju crkve, Rumunske pravoslavne crkve, koji se odbija praktično, traže obaveštenjem, traže saglasnost od vladike. A o ne, ja sam njegov. Pa dobro, kako komentariš? Pa kažem, ja sam njegov. Nisam nešto o tome razmišljala. Trenutno sam okupirana drugim stvarima, čekujem malu bebu i tako da nisam o tome nešto razmišljala. Pa kako svi, tako i mi. A kako to? Pa kako kažu više, tako i mi. Ništa drugo. Sam postupak je nepravilno utoliko što se predstavlja da u Svilajncu vlada mrak. Međutim, nije tačno. Ja mogu da kažem nekoliko stvari. Recimo, radi se vodovod i kanalizacija. Radi se dečji vrtić, radi se trotoari, evo može to da snimite tu, jeli? Radi se putevi, primjer Đurinac, Prošćinac, tako dalje. Radi se rekonstrukcija škole u Svilajncu, izgradnja škole u Subotici završena, škole u Lukovici završena, most u Sedlaru, put za Markovac, koji je stalno bio na meti Automoto Saveza Srbije, svako jutro se govorilo da je to problem jedan, međutim urađen je taj put. Jeli. Zatim sportska sala za srednju školu ovdje treba da se radi, urađen je projekat obezbeđenosti sredstva itd. To je samo deo posla koji se rade na području opštine. Ja moram da kažem da sam stranički neopredeljen, nisam u nijednu stranku, bio sam neki put u Savezu komunista dok me nisu isključili. Posle nisam htio da se priključim nigde, čak dolazili i oni koji su mi isključili da im potpišem pristupnicu, ali nisam htio to. I mislim da nije tačno to što je Pink prikazao tamo da u Svilajncu vlada mrak i da se ništa ne radi. Ja mislim da je sramota da Svilajnac da se skupljaju neki potpisi. Mnogo je urađeno za vreme Vladimira Ilića, a ovi drugi koji su bili pre njega i koji će biti ne možda uraditi.